Pozdrav ljudi, danas snimamo Ok, sad je bolje, ugasio sam televizor. Znači, ne znam da li sam snimio video kako isprobavam Albeni čokoladicu, ali sada stigla je i tortica. Ja moram da promenim, vidite, se vidi, tako. Znači, Albeni Ulker, znači bar cake. Znači, ako mi se ne sviđa, sad sam spremio i sok. Sada ćemo da otvorimo. Ok, stavit ću pauzu da otvorim, pa dok ja otvorim da idem po makse. Ok, evo, morao sam da ih perem, bile su nešto umazane. Ovo nikad nisam probao. Znači, baka mi je poslala svakakve slatkiše, puna torba, gumene bombone, ali one nisu onako u pakovanju, već smo ih otvorili. Znači, to ću da radim, stavit ću svaki po jedan, bez te kesice. Znači, dobija se Coca-Cola, ono manje, dobija se neki kao voćni, dobija se gliste neke i dobija se i mede. Uj, ovo smrdi kao tortica. Stop. Hot dog. Ok. Ja sam reći da mi treba sok. Čekaj. Ovako, to gore mi se ne sviđa baš. Ne znam. Kad se zagriže imam uguska tortica, a posle toga ima samo ukus na ovo. No, nema na taj Albeni. A glupo je da su stavili da bude i to hrskavo. Sa ovom da zgore bilo bi lepše. Ali malo lepše. Ne mogu više. Mnogo je slatko. Ok, znači dobio sam isto iz slušalice i isprobavljam slatkiša, posle ovog ću da snimam. Ne. Znači, ovo je isprobavanje 4. epizoda. Slatkiš od 1 do 10, 9. Znači, što se tiče videa, nisam snimao zato što počela je škola, pa, ne znam šta da kažem, pala mi se loša razredna, nastavnici srpskog Marijana, grozna je,
grupa iz sve to dere se. A imam dobru nastavnicu iz francuskog i iz matematike. I valjda nastavnika iz tehničkog. Znači, vam ispričam jednu priču. To jest, dodao sam još jedan segment u svakom isprobavanju slatkiša koji se zove Ivanove priče. Dnevne doze dedatoze. Dnevne doze deda Ivana. Šalim se. Ivanove priče iz škole. Ok, tako ti ja danas u školi i posle 4. časa mi je na odmoru. I znači, bukvalno ima ovako šipka, ovako, i zid, ovako gore, i ovako udubljenje, tako toliko. I sad ja tu ću da se penjem, da vidim da li mogu. Da se popnem skroz gore i uhvatim nastavnik tehničkog. I najbolje. Tako da neću možda da snimam. Biću kažnjen. Biću kažnjen. I to bi bilo to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećoj.